Ruski predsjednik Vladimir Putin učestvovaće na samitu Organizacije za kolektivnu bezbednost u Jermeniji 23. novembra. Informacije vezano za njegov raspored saopštio je i juče portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Komentarišući Putinov raspored sljedeće nedelje, Peskov je rekao da će Putin ići na samit u Jerevan i da će biti rusko-kubanskih razgovora u Moskvi. Putin će učestvovati na još nekoliko događaja, dodao je Peskov, prenosi TASS. Na sastanku u Jerevanu lideri samita će razgovarati o međunarodnim i regionalnim pitanjima, koracima koje treba preduzeti da se pomogne Jermeniji. Stalne članice samita su Rusija, Jermenija, Belorusija, Kazahstan, Kirgistan i Tadžikistan, a zemlje posmatrači su Srbija i Afganistan. Putin nije prisustvovao nedavno održanom samitu G20 u Indoneziji. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.